Dobar dan i dobrodošli u YouTube kanal. U današnjem videu ja, Maksim i Marko smo na Kozari. Ako vam se bude sviđao video, ostavite like, subscribe se na kanal, kliknite zvonce da ne promašite ni moj video i uživajte u videu. Ćao! Dobar, dobar. Ajte. Ajte.
Ja, da, ovako. A Maksim? U, dobro, nije se pokvalilo i onda se sve raspadne. Ne, ne raspadne. Ne, ono sve se skije raspadne, ono. I odiće. Tako što su sam malo pauze, zato što se, zato što su male, gladni smo jako. Čokoladu sada. Izvolite. Možete li? Hoće da vam ja... Čekaj, čekaj. Da Maks mora ići ovako, Maks. Evo, Maka. Tak se ono je půjčlet, jestli...